Esselamu alaikum i veliki pozdrav za sve pratitelje našeg kanala. Evo ovako, evo ga, moj Mahir Aga, kako kaže da on neće raditi. Ko kaže, da ga vidim. Sad sam ja radio. Jest. Evo. Evo, danas se nalazimo... Jel da Sanela? Škola je počela izdavat. Đubre još nije. Danas se nalazimo na drugoj lokaciji gdje ćemo ovdje posijati krompir. Ovdje imamo za ograđivati, imamo još ovdje danas što smo skupljali za ograđivati. Trebamo prvo ovo đubre da razbacaju. Mahire, ima li umora? A? Ima li umora? No evo. Nije ovo lahak posao. Pa nije, evo sad... Misli da je lako, nije. Evo sad Sanela kaže... Ovo je radio na poslu. Pa došao ovako od posla. U 4. I hajde kaže. Ja. Je li lako biti poljoprivrednik? Poljoprivrednik. Pa ja vidiš. Još Tako. ko malo više sije, to je. Još ovo organsko, vidiš. Ja, ovo je baš, što kaže, đubre. Nema gnojiva, Nema, Boga. samo priroda. Da pokažem ovdje vam kolika nam je ova njiva. Ovo smo ja i Samira danas malo sa svekrom ovdje. Evo vidite. Ima je još mašala. Ovdje vam, baš je prostrana. Evo imam ja i ovdje ove svoje dvije gospođetine. One čekaju da mi završimo, pa ćemo piti kafu, ponijeli smo kafu da pijemo. Ovako vidite, ovo je naša druga lokacija. Ovo su naše lihe. Lihe donje i lihe gornje. U donjim lihama smo dole posijali luk, a ovdje ćemo, ako Bog da, krompira da nabacamo. Evo vidite. To je baš, što kaže, danas. A vjetar toliko puše, znači Bože sačuvaj. Ovako tamo se malo samo vidi ovo jedno selo. Mislim da su ovo tamo seoci. Ako budem pogriješila, halalte. Evo još Mahira, mug. Evo ovdje ima gore šumi, ali to nije naša šuma. Šta je? Šuma. To rekao nije naša šuma. Oj. Znači, jedan intervju. Hajde. Hajde piti. Hajde. Pa ne znam, ima li umora danas, jesam umorio na poslu. Nisam, nije mi posao mi nešto nije teretli. Čuj, eto, Ne hvala radim Bogu. fizički. Ja. Što bi se reklo za kompjuterom, više u školu zato. Pa Ja sam se zato borio. Sad kaže Sanela, kaže, đubre iz škola nikad nisu izdale. Škola je počela izdavati. Ma nije, to se čini. A je đubre, nije ni đubre ko nekad Jel tako krave danas svašta jedu? Nije ni đubre ko nekad. Jedu svakakve hemije i to. Pa ja to. Ma ja. Ali Ali eto bolje đubre je. Jest. Ja. Nego hemija ona što se kupuje Jest. i baca po njih to. Vi ćete sad ovaj traktor, jel da, upalit? Jest, pa ćemo razbacat tamo. Ja. Haj malo Ali ćemo eto vas snimit. šta da kažem, nije... Ne smiješ pušit. Aj vidim ja, ona se po džepu. Šalim se ja, što nećeš? Pa jest, tako je. Šta kažeš, Mahire? Prekila sam te, halal. Ništa. Htio sam reći, ali Nećeš. prekinemo me, hajde. Ostaće ti djeca mucava, hej. Gdje mi je misao stao? Ne znaš. Pa evo moje dvije gospođetine. Evo vidite. Jedna dole, jedna gore. Jedna gore, jedna dole. Ja sam htjela, rekao, bolje je sjest nego stati. Čuj, jesi mi se ti umorila? Jesam. Ja sam danas rekla, sad sam rekla da smo nas dvije ovu... Pa Pa ja ti ja. kažem, rekla sam Mahiru, ne smiješ da bi palio kameru kad se završi, nego kad dođemo,
upali i nek narod vidiš prvo šta... Ste vas dvije za ovo zaslužni. A? I Najl. Najl. I Najl. Evo nam naši gospođetini. Šta ima Sanela kod tebe? Ništa, vole, evo sad sam sa Miri pričala po svojutro. U stvar čitav dan, sve nešto trka, frka. Čuj. Ali eto, dobro je, htjela Pa ti je. sad malo prileć. Pa nemoj, nećeš onda moć večeras. Kampa, haj reko. Neka ste došli, Boga mi nama je drago. Je. Eto, ponijeli smo Ono to kafu. izgubio. Doće. Pobjegu. Tu je ruč. Pa ja, dođe, ja šta ću. Pićemo kafu kasnije, eto, malo Pa dok se, ja. što kaže, Još tamo uhodamo. hoće malo ovaj vjetar stati, ali Pa ja, ma staće, Nešto ja, čitav staće. hoćemo jesti. Evo, posao smo odradili, evo. Posao je legu. Đubre je razbacano. Malo prije sam ja govorio o ovom stajsko đubre, jel tako? Rođo, ti se bolje razumiš. Jes. Znači, organska proizvodnja 100%. Mada i nije ni stajsko đubrivo ko nekad, jel de? Krave se svačim hrane, jel? Prije je to bilo. Svačim, pa joj, pa otrovale bi se da nije, da je neka hemija, da je nešto. Govno. Joj, najde. Pip. Koncentrati se sad više daju, ali... A Ja. dobro tako to i dođe. Ali eto, ipak to je bolje nego ni što da gnojivo bacaju, ono, bijelo, ono, kak se to zove? Gnojivo. To je hemija živa. To je to, tako vidite, nije lako biti ni onaj poljoprivrednik ko se baš samo time bavi. Moram glasnije pričat, onaj, vjetar baš onaj, puno puši. Neki dan smo baš imali jednu reportažu sa Rođom, poljoprivrednikom. Nisam danas u elementu. Jest to element, jest. To ne bi bio element, šta to? Pa nam je zaboravio mnoge stvari reći, šta će čovjek prvi put onako nešto kad Ma ja intervjuišeš pa malo ne znam znaš. bila. Zaboravi se sve, najbolje je zapisat. To će biti emisija drugi dio. Drugi dio. Jest. Šta sam sve zaboravila da kažem? Drugi dio će biti ako Bog. Bome ovaj vjetar se ne šali. Ja, više se ne oblačila. Pa tjera, pa cijeli dan je ovako. Nema kiše dok je vjetra, nema. Nema. Kaže, jel? Aj cijeli dan ovako. Evo ima apetita. Šta Ma si ima, šta poranjena? ima, hajde. Ja, ima Gotovo, evo vareš gotovo. napolitanke. Napolitanke, petita. Ja, ima evo. I ovu keksa. Tamo nam je, Aha, Nećeš ići dvije. šta je tamo? Gradina. Gradina, pa ja sam to snimala. Ide, ona je zašla za temene, onda mi samo... Evo ovo je Gradina. Ma gore direkt roći kući nas ne. Gradina. Nisu stanju sjeti. Gradina u Seocima. Tamo se nalazi, malo se vidi kroz šumu. Jesu ono Vranovići tamo? Dole su Kovačići tamo. Jasika. Kovačići I tamo drugalci. Drugalici, jes. Dragi narode. Dragi narode, vi koji se bavite ovim poslom, da vam kažem, nije lako. Ko samo ovim bavim, nije lako. Ko puno sije, nije lako. Nije Nije. lako biti poljoprivrednik. To je teškaški život. Ozbiljno. Jeste, ali zato ga niko i ne cije. Evo ovo đubre. Teško je ovo bacat. Jest, ali ti Teško. sutra ako Bog da, ako Allah da roda i ti kažeš kila krompira je marka i pol. A sve te onda Kaže počnu ucenjivati, skupo. kaže skupo je to. A Jest, gdje je jest. skupo? Ja. Koliko posla imaš oko? Ali ima tu neke zarade i nešto što, ali pa ima, nema. mislim, teško to Ali to govorim. niko ne cijeni. Kako danas narod lako stječe pare, a ovo je Tako teško. poljoprivreda, To niko ne tako i cijeni. stočarstvo i sve. Sve, Jest. sve. Seljaku, kako god, seljak, eto. Ratarstvo. Svako što Seljak. kaže ucijenjuje Što bi za rekao tvoje. I Nihad. seljak malo uvijek duši. ucijenjen. Šta je rekao Kaže, Nihad? "Aj, skupo je to." Čovjek ti je A teški kažeš, Za hajvan. kilogram 10 maraka Jo, domaći. malo duši je što Ima, ima kaže, u šećer, hasi, da jest, bude vidi još tu. Za bolje. 3,95 kaže. A on ovoliki, pa dok se nakuha, Ali znaš šta je mene još, ja još kažem, evo kad smo mi prodavali Dedir luk, progovori, Dedir. kad smo prodavali luk, kaže marka i pol.
Nije prošlo, ma ne znam, jedan dan, tam po internetu kaže Marka, sam sebe ucijenjuješ, ja ga ne bi dala, znači ono na početku kad je bila. I sam sebe ucijenjuješ, što kaže da... Ali ne, to je ono, oda ja srušit onog što je rekao da je kod njeg po Marku i po da ja po Marku, da ja svoj prodam. E to. To je cilj samo da ja prodam svoja, što nam briga što se neko... Ja se zainatim, ja neću spustiti cijenu, pa ko hoće, ko neće. I opet dođeš. Koga boli briga što ti radiš organski, što radiš ručno, ljudi radi van hektarima s mašinom i on ima računa dat. Danas, nažalost, slabo se gleda kvalitet, svak gleda gdje je jeftiniji. To niko ne ceni, svak traži gdje je jeftinije, kaže ima jeftinije u nekom marketu. Lepo šećer je ovo, šta je ovo? Šta će hudi penzionier, on mora otići u market i kupiti po 50-60 treninga. I ti to kad skuhaš, on sad po zeleni, ti vidiš da je tu hemija. I kaže odakle tolike bolesti, a to odakle. A kad mu prodaješ domaće i organski uzgojeno, kaže skupo mu. Sve, evo ja sam kažem. Rođo, kako sluša ova makinja? Uzmi samo toliko vremena što kažem provedeš sam. Magare, jel? Magare. Ali Mirze, evo ti proljeće, Pa nema znači, strane, znači. samo iziskuje pare. Nema gdje ne može. Daj za oranje, daj za frezanje, daj za eto đubre, Baš daj za naši za ovdje krompir, za sjeme, ma za sve uslova, živo. pošto smo mi u strani. I na kraju kaže, skupo je Nama to, malo pa gdje može traži veći gdje ima traktor. jeftinije. Jel posi sebi pa ćeš znati cijenu? Ovo je motokultivator, ali eto. Jest, 14 konjskih snaga. Neko kaže freza, neko Meni nije mrsko, ja motokultivator, sam neko. posijala 50 kila luka, Ja zovem alhamdulillah, prošle Magare. godine mi dobro uspjelo, nadam se. Ja Kako sam ga Allah da. kupio Ako mu 2007. bude, kaže, jesam se prepala, kućeš ga, šta ćeš, nisam Novu. boga mi. Ako mu Allah da, budu i takav Prevrtao na sam se faka. sa njim, zato Nađu, nema maski. Može, istrugo i šta sad? Ali Stole eto, hvala čivo, Allahu, udara sve u otišlo. kuću, svašta nešto. Ja, I lakše je poginuti sa ovim malim, već sa ali ovim oni što se puštaju Pa cijenu, jest oni samo ovo, daj veli da jer ja ovdje ne svoje, Imaju samo ovi ti ručke, svoje, ja. Nećeš uspjeti. ručke. Ne moram. Ne može niko ničim. Samo moli Boga da ne krene ni za stranu. Smanjiti na marku. Koliko ćeš posija krompira? Ne smijete A? reći. Dok Ko? razmislim. Ti? Imam ja 70. 70? Ja. I dok ispit zato je 140. Ovdje može stat 500 kila ovo njemu ovdje. Ej, 500 Može. Ovdje samo Ne može, koliko 500 ima kila. ograde, Pa može, to- dosta Rođe, sad. više ćeš posijati od mene. Ona kaže da voli, najviše voli raditi oko krompira. Je li tako? A oko krompira je lako raditi, gdje je to. Da se Ja sam zna. onaj dan posio Ima i ona 50 i ostalo mi još, Ma ja mi smo još sam posio. Da se pogrešno ne razumije, inače i ja radim, znaš. Evo, pokazao sam vam i ja radim. Neko je pogrešno razumio da ja ne radim, hoću ja raditi. Da mi je drago nije, jel? Ali Da eto, mi je radim. drago, nije mi drago, ali hoću kad treba radim. Ja. Ja priznajem, nije mi drago ovo Ma ja. poslove raditi. Ali što se mora, nije ni teško. Ima neko i voli ove poslove raditi. Ali on i meni kaže što toliko, ali ja. Ja došao s posla, znači, moli me da ja legnem, Ja. da odmorim. Ja sam u red bio zaspo. Eto sad, zato kad dođeš, Vodo ja rekao, Nair je malo. nešto došao nervozan, ali eto. Ma dobro je. nešto, Malo je došao. slomili ga u firmi dole. Aha. Šta su ga slomili u 3 sata, on se vraćao I pred 10 riječ. došao. Znači, kamion je sav odbat. Znači, do 4 sata sa kamion pravo, mokar sad, prlja. Pa ja blata. Aj šta kukate, ja legla u Šta 1 i isto 10. A ustala Bilo je mjesta u medresi. sada duše poslije. Dobro si. Bilo je mjesta u medresi. Da se nisi Škola. vozao na torbi. Škola, sad smo govorili škola i đubre nisu nikad izdali. Kako či? Ajmo ovaj, dole. Nije mene niko kriv što ja nisam Daj mi tu termos. htio učiti. Uti trp. ja. Pa dobro ti je baš, šta hoćeš? Slušaj, Nemojte ovo nije se niko žaliti. nikog natjeru da Ko se radi. žali? Ovo je Dobra. čista Ko se volja. žali? Ljudi Niko uče nikog nije školu i opet natjerao. rade. Nemojte vi, Opet i nemojte siju vi i kopaju i sve Pogrešne živo. izjave davat, niko se od nas nije žalio. Pa niko, što ćete se Pa zato žaliti? ti kažem, ovo niko nikog nije natjerao. Nije, ovo je sve dobro, čista alhamdulillah. volja, Mi jes. samo pričamo svoj... Da. Ja. A šta je volja? Pa, jel tebe neko natjerao da posiješ 50 kila luka? Pričamo o poslu. Pa, čekaj posao. Šta si riješio? Nije te niko natjerao. A? Riješće. Šta si riješio? Sijat, samo sijat. Samo sijat, Dobro. jest.
samo poljoprivreda. Kaže, budi jaga u proljeće ko u jesen. Pa dobro si zanela sad rekla, sad samo izdiskuješ što kaže Pa hoćeš. sve troškovi, znači sve trošak do Bit troška. komarca. Gledaj. Evo malo šumi. Počelo je zelenit, momački. Još jednom da pokažemo njivu gdje će biti krompir. Ako Bog da, inšallah, u subotu, nedjelju, jel? Subotu. Ogradimo kod... Mora se zbog krmadi ograditi, ne može se ovako. Jest. Ako nećeš ograditi. Et, Ti ga veprova. jest. Upi ga. Ovo je naš jedan radni dan iz svakodnevnice, eto vidjeli se kako to izgleda. I to kad se dođe s posla. Jest. Iz firme. Kroz svakodnevnicu. Jest, iz firme je došli, znači, govorio sam i to u 4 kući. U 4 s poslom završio, došao u pola 5. Malo jeo i hajmo opet. Sandvič na To je danas. Ja sam I još sebi koji jutros dan sendvič i eto to je to. napravila i kad Ne sam znam ni došla šta gore sam na jeo, Irsiju, ne sjećam pojela se. sam. Makarone, Ruđ. Makarone. Makarone. Da Ali ima danas su veze. žene bile na njivi. Yes. Ja sam Dobre rekla, makarone. kad se radi na njimi, nek niko ne gleda šta Šta će god jesti. se Šta pojede. god se pojede. Samo Eto, nek ima hljeba. dragi narode, čujemo se. Ko se nije pretplatio, nek se pretplati, ništa ga ne košta, a nama znači. Bacite like na ovaj video i vidimo se ako Bog da sljedeći put. Mahsu, selam, svako dobro. Pozdrav.